Srpska pravoslavna crkva počinje proslavu Božića 40 dana pre praznika, koji pada 25. decembra po starom ili 7. januara po novom kalendaru. Počinje praznovanje Božićnim postom. A u toku posta u našem narodu odvijaju se u tri poslednje predpraznične nedelje događaji koji se nazivaju detinjci, materice i očevi. Treće nedelje pred Božić na detinjce očevi i majke vezuju svoju decu koja se onda razvezuju darovima. Pošto je to nedelja po svetom Nikoli, obično sveti Nikola toga jutra donosi deci poklone. Druge nedelje pred Božić na materice očevi i deca vezuju svoje majke, a one se onda razvezuju poklonima. Dok prve nedelje pred Božić na očeve, majke i deca vezuju očeve, a oni se onda odvezuju poklonima. Ovo uzajamno odrešenje je u stvari uzajamno poklanjanje ljubavi koje stvara prazničnu atmosferu u porodičnim hrišćanskim krugovima. Svečanu atmosferu stvorili su istočni mudraci u svetoj porodici, poklonivši se bogodetetu u Vitlejemskoj pećini uz darivanje smirne, tamjana i zlata.